Pozdrav svima, danas ćemo vidjeti kako možemo da rešimo ovu jednačinu. Što se tiče ove jednačine, jedan od najlakših načina rešavanja ove jednačine jeste da uzmete i da pomnožite ove zagrade, bukvalno svaki element iz jedne sa svakim elementom iz druge i da se dobije rešenje. Međutim, ja želim da vam pokažem jedan drugi lakši način sa nekim life hackom kako možete da rešite ovaj zadatak. Ideja ovog zadatka će biti da prepišemo ovu prvu zagradu x plus 1, a u ovoj drugoj zagradi gde vidite ovo x na kvadrat plus 2, mi ćemo tu dvojku da napišemo kao 1 plus 1. Dakle, ovo će biti x na kvadrat plus 1 plus 1. Onda prepišemo ovu drugu zagradu x plus 2. U stvari, umesto pišemo to x plus 2, možemo i tu dvojku da napišemo kao 1 plus 1. A ovu drugu zagradu samo prepišemo, dakle napišemo x na kvadrat plus 1 i da je to jednako 2. I sada to možemo da razdvojimo na više delova, znači prvo ćemo da množimo ovu zagradu sa ovim delom druge zagrade i dobit ćemo da je to sada x plus 1 što množi x na kvadrat plus 1, pa ćemo onda ovaj deo zagrade da množimo sa ovom jedinicom što nam je ostala, dakle bit će 1 puta x plus 1. Plus, sada ćemo s ovim x plus 1 da množimo ovo ovde. Znači imat ćemo x plus 1, množimo sa drugom ovom zagradom x na kvadrat plus 1 i množimo s ovom jedinicom ovu drugu zagradu što nam je ostala, znači bit će plus 1 što množi x na kvadrat plus 1 i to sve treba da bude jednako 2. E sad ako bacimo pogled, ovde imamo x plus 1 što množi x na kvadrat plus 1 i ovde imamo x plus 1 što množi x na kvadrat plus 1. Dakle, imamo dva takva člana, pa kada ih saberemo to će biti 2 što množi x plus 1 puta x na kvadrat plus 1. Onda ovu zagradu kad sredimo imamo jedinicu koja množi tu zagradu. Kad nešto množimo s jedinicom to kao i da se ne množi, znači ostaće nam ovde plus x plus 1. Iz ovoga, isto ovde sa ovom jedinicom množimo ovu zagradu, to je kao i da se ne množi, ostaće nam samo da x na kvadrat plus 1 da je jednako 2. Odnosno, imat ćemo ovde 1 plus 1, to je 2, i s ove druge strane 2, znači to se sve pokrati. Imat ćemo situaciju da se naša jednačina zapravo svela na to da je jednaka ove zagrade prepišemo, a iz ovoga nam ostane plus x na kvadrat plus x da je jednako 0. I sada uzmemo i ovaj drugi deo rastavimo na činioce. Dakle, ovo prepišemo, 2 što množi x plus 1 što množi x na kvadrat plus 1, a ovo rastavimo na činioce tako što x izvučemo ispred zagrade i u zagradi ostane x plus 1 da je jednako 0. I sad tražimo šta je zajedničko. Dakle, zajedničko za ova dva sabirka x plus 1 i to izbacimo ispred zagrade, a u zagradi će nam ostati iz ovog prvog 2 što množi x na kvadrat plus 1 i ostaće nam plus x da je jednako 0. I sad uzmemo ovu jednačinu, dakle podelimo na dva dela, znači prvi deo se rešava tako što će ovo x plus 1 biti jednako 0 ili ovo drugo, dakle ovo u zagradi će biti jednako 0, odnosno to kad izmnožimo sa dvojkom bit će 2x na kvadrat plus 2 plus x da je jednako 0. Ovde dobijamo rešenje da x jednako 0 minus 1, odnosno x jednako minus 1, a ovo ako lepše napišemo dobit ćemo da je to 2x na kvadrat plus x plus 2 da je jednako 0 i ovo je kvadratna jednačina koju ako budemo rešavali sa x1, 2 nećemo dobiti realnih rešenja, dakle jedino rešenje naše jednačine je x jednako minus 1. To je to što se tiče ovog videa, pozdrav!